Dođi da se vidi koliko podmoka je. Bolje. O, gde si kolega? Čekaj, tu je to tvoje unukova. A? To je moje. Trima. Teodora. Teodora je najjača. Sriko vada. Gore. Ona reče će te pita nešto, ali pa, ajde, obeža. Neka, neka dođe Teodora. Ejce, dođi. Ajde, pitaj predsjednika šta se... Ajde, Teodora, dođi da me pita šta hoćeš da me pita. Dođi. Evo ga, to ima pogledaj skupaj. Ajde, kad se ne vraćam. Selište, kad se bude igra. Gde? Na selište. Selište, da bude ovako? Da. Idemo da pogledamo. Selište, da se voli. 39 godina staž, nema u penziju onda. Nije. Ne, dostoji pet kao pet. Pa kje je već, radi sad? Da. A izvada kao mladić. Može li ima da? Ima ja zvada. Ne, nemo malo. Drugice su mlade. Mladi.